Može. Ajmo. Nećemo stići. Ovo je ja kad sam bila mala, jako sam se voljela igrati sa autima. Prije govorili da su crvi postavljaju dečki, se grupiraju, nepristojni su i tupu se. A cure su pristojne, igraju se i mirne su. Uglavnom, svi smo mirni. Ako se djevojka slučajno podrignula pod ručkom i to još ako su bili gosti, dobila bi jako velike špotance. A ako se dječak podrigne za ručkom, ma bravo dečko, moj bravo! To se stavlja u mali krug koji se pretvori u kuglicu i stavi se na nju. Ovdje ide jedna žica koja vodi do tu i kad se baci u vodu, se čeka da se riba ulovi. I onda se ovako protegne. Za ovim se mora paziti da se ne piknemo, zato što može biti bolno. Ja sam jedan pecala i lovila sam nekoliko ribica i jednu tlapku.